Moj fini potok, nemoj mi srcu čupi u boku. Jaro moj, nemoj da mi srciš. Moj potok fini, nemoj moj čupi u boku. Jaro. Moj fini potok, nemoj da je ruši. Ako mi je slušiš, najljuti ćeš se na tebe, obraza mi moj. Gledaj vam, ej gledaj što si navalio svim silom. Ovo ti je bolan treći put, da li će ostati, ne znam. Kako god oćeš, neće na tebe, ja najljuti slučaj ga ne. Moj potok na tebe, ovo je treće predjela, šalda.